Sad snimam, neću ne da ga gasim. Evo, snimim tebe. Kaži čao. Čao. Srđane, kaži ti zdravo, dobro večer. Mama? Kaži zdravo, dobro večer. Zdravo. Sad ću čeka Mariša, čeka Zlaja. Ako će, ej, tebi će biti ovo puno svetlo od bande. Ne znam, ništa mi se ne vidi. Pa ne vidiš da kontra svetlo, ne možeš tako. Pa kako? Moraš još moraš. Ne, mora da se stisne samo dugo za kontra svetlo. Ajde, da se malo što pogleda. Ne znam, ja nemam gdje tako, ne, 10 godina ostaje. Ajde, nema veze. Ajde, čuće se. Više mojeni. Evo, kod doma. Evo, da će da sviraju pesmu koju ti znaš. Pusti jer mama nek stoji, nek stoji. Nek stoji. A kako ću sad, mama? Sad će da počnu da pevaju. Sad je ti lepa pesma, ljubavi. Sad ćeš ti to da čuješ. Svako večer pre spavanje, ta pedlja je pevao pesmu, a mi ćemo sad kao bend